اللهم صل على محمد وعلى محمد عليما والمهدين وسلم teslima. U ime Allaha milostivog, samilosnog. Nismo u poziciji da filozofiramo, nismo tu da vam pričamo bajke i nemamo vremena za zabavu. Ne govorimo imamu al-Mehdu alejhi salam samo da gubimo vreme, a za vas da u kasnije vreme ustanete i popijete čaj ili kafu dok gledate televiziju ili čitajući ovu knjigu. Nije do toga da kasnije zaspete, ostavljajući stvar za čitanje kasnije kada se probudite. Mi smo ansari imama koji vas je pozivao godinama. Probudite se o spavalice, probudite se o mrtvi, a živi i mrtvi nisu isti. Allah čini da čuje onaj koga on hoće i ne mogu da čuju oni koji su u grobovima. Probudite se o spavalice, probudite se o mrtvi. Odnosi se za sve ove neradne učenjake koji žele smrt i lišenje slobode. Zatvor za Musa ibn Džafara alejhi selam. Oni traže svoj svetski život i Harunov svetski život. Probudite se o spavalice, probudite se o mrtvi i ne idite za njima i ne hodajte sa njima do jame paklene vatre. Vratite se Allahu, jer On je svemogući u svemu što je učinio i činio u Iraku i u svetu. Želi da ljudi na zemlji obrate pažnju da bi se povratili istini. Svet ide ka ponoru, tako da morate zauzeti stav. Postoje 3 đavola koji vas kontrolišu. Pokvareni religiozni vođa koji vas uči da spavate, ostanete mirni i ćutite, nastojeći da vas učini rasejanim, odnosno potištenim. On vas ne uči ničemu osim gluposti i površnosti i on vam uzima da biste razmišljali samo u vaše ime i samo za vaš interes, za vaš korist. A tu je korumpirani političar čija je briga samo da krade vaš novac i da stekne moć, položaje i hegemoniju. On se za vas ne brine, čak i ako broj vaših mrtvih i broj vaših ranjenih na protestima prođe 1.000.000. Ovaj političar traži vaš novac i nije zainteresovan da radi za vaše usluge ili za vaše blagostanje i prosperitet. A tu je milicionar kome je jedina briga da vas ubije i da vas ućutka. On teroriše ovo i progoni ono i preteći ovo i ubija ono. On zna samo jezik krvi i zna samo kako da prolije vašu krv i da vas ubije. On je zao, čak i ako kaže da je na vilayat fakiha, odnosno učenjaka, čak i ako kaže da je sledbenik Sistanija, čak i ako kaže da je na šizmu, čak i ako kaže da štiti državu Al-Huseina. On laže i on samo brani državu Ubejdallaha ibn Zijada i državu Jezida i đavola u zelenoj zoni, odnosno oblast ambasade u Iraku. Stvar je veoma ozbiljna. Ratovi, glad, pandemije, virusi, zemljotresi, poplave, skakavci i sukobi oko moći, sektaški ratovi i mnogo ubistva i brzih smrtvi. Grobovi su puni i pogrebnici su iscrpljeni kopanjem svih ovih grobova. Naš cilj ovde nije da vas naučimo arapski jezik i pravila gramatike i konjugacije, samoglasnike i dijakritike. Razgovaramo sa vama neformalno, od srca do srca, od duše do duše. Govorimo kako narod govori.
Naš cilj je da prenesemo poruku. Mi se ne bavimo sa pravopisom. Ono što je važno jeste da vi shvatite poruku i smisao. Nije nam cilj da pred vama izađemo sa elegancijom u najlepšoj odjeći. Nismo na reviji, niti smo na takmičenju lepote. Mi nemamo za cilj da vas prevarimo. Ako tražite lepotu i eleganciju, možete gledati televiziju i tursku dramu. Tamo ćete naći ono što ste tražili. Kako su samo glamurozni muškarci i žene u filmovima i na televiziji. Ali ne dajemo vam ugodnu iluziju. Nemojte očekivati od nas da koračamo stopama iza kojih vi idete, jer naš put je put istine. I samo malo njih korača putem istine, a nama je dovoljno da budemo 70 ljudi na istini, i sa nama je Al-Husayn ibn Ali alejhi selam. Tako da, šta će nam biti od koristi ako dobijemo ceo svet, a izgubimo svoju čast i naše principe? Hoće li mi Jezid i vlast nad Rejem i Dirhem i Obejdallah ibn Zijada biti od koristi, dok u međuvremenu izgubim vilajet Al-Husayna ibn Alija alejhi selam? Ne klanjamo se idolima. Sa nama je ovdje Ibrahim ovoga vremena, a Ibrahim ovoga vremena zna samo da ih uništi. Ibrahim koji kaže: tako mi Allaha, sigurno ću napraviti zaveru protiv vaših idola nakon što se okrenete i odete. Pa ih je razbio na komade, osim najvećeg među njima, da bi mu se vratili. Rekoše: ko je učinio ovo našim bogovima? On je zaista jedan od prestupnika. Rekli su: mi smo čuli jednog mladića kako loše govori o njima, koji se zove Ibrahim. Pa ako hoćeš da budeš sa nama, onda ponesi svoju sekiru i budi sa nama. Sa nama je Imam el-Mehdi, rušilac, onaj koji ruši ono što je bilo prije njega. On ruši lažne religije i doktrine i razotkriva lažne verske vođe pred svima. Sa nama je onaj koji je pomenut u Du'a el-Nudba. Gde je onaj pripremljeni za odsecanje korena prestupnika? Gde je onaj koji se čeka da popravi svaku neravninu i krivudavost? Gde je onaj za kojim se nada otklanjanju zuluma i agresije? Gde je onaj koji je pošteđen za osvežavanje dužnosti i tradicije? Gde je onaj izabrani za obnovu vere i kodeksa zakona? Gde je onaj od kojeg se očekuje da oživi knjigu i njene odredbe? Gde je obnovitelj elemenata religije i njenog naroda? Gde je onaj koji slama ruke agresorima? Gde je onaj koji ruši izdanja mnogoboštva i licemerja? Gde je onaj koji uništava narod zla, neposlušnosti i tiranije? Gde je onaj koji iščupa grane greške i pobune? Gde je onaj koji briše tragove izbjegavanja i lične želje? Gde je onaj koji cepa konopce izmišljotina i falsifikata? Gde je onaj koji okončava drske, prkosne i uporne buntovnike? Gde je onaj koji ukida narod tvrdoglavosti, zavaravanja i ateizma? Nismo prijatelji sa sveštenikom ili papom, šejkom ili sa fakihom. Mi nismo prijatelji sa religijama ljudi. Ima ih na hiljade religija danas i 1000 bogova kojih ljudi obožavaju. I svaki bog je drugačiji od drugog boga.
Bog koji je sa narodom nije jedan, kako svi tvrde. I Mojsije nije jedan, i Isus nije jedan, i Muhammed a.s. nije jedan, i Ali a.s. nije jedan, a Islam i šiizam nisu jedno. Danas imamo i 1000 Mojsija, i 1000 Isusa, i 1000 Muhammeda, i 1000 Alija, i 1000 Islama, i 1000 šizma. Mi imamo Islam Vehabija, Islam Azara, Islam Al-Humeini, Islam Al-Sistani, Islam islamskih stranaka, Islam milicija i američki Islam, Islam ISIS i Al-Qaida i Islama koliko god hoćete. Ali mi sledimo jedan Islam. Islam koji je sa halifom Božjim, šizam koji je sa halifom Božjim, Mojsija koji je sa halifom Božjim i Isusa koji je sa halifom Božjim i Boga koji jeste sa halifom Božjim. Mi ne sledimo imame Merdžasa i mi ne sledimo Al-Huseina iz Merdžasa. Mi podržavamo proteste koji izlaze protiv države Al-Huseina iz Merdžasa. Ako želite Huseina iz Merdžasa, onda idite do njega i plačite. Plačite Al-Huseinu iz Merdžasa koliko god hoćete i lezite u blatu. Al-Husein iz Merdžasa podržava korumpirane u zelenoj zoni. Al-Husein iz Merdžasa veruje u prevlast ljudi i izbora. Al-Husein iz Merdžasa veruje u demokratiju. Al-Husein iz Merdžasa veruje u vilajet al-Fakih. Al-Husein iz Merdžasa ne izdaje fetve koje zabranjuju ubijanje demonstranata. Sa nama je današnji Al-Husein. Sa nama je revolucionar Al-Husein. Sa nama je Al-Husein koji veruje u prevlast Allaha i koji podiže zastavu odanost je Allahu.